Meni su mi ponudili, negde bio je pred Novoj godini, ponudili su me 2 puta, zvali su me za u zadruga. Da. Nisam prihvatio. Jedan put posle, bio sam u Red TV, u ono kako se zove, televizija. 2 puta sam bio gostin tamo. I posle to su me zvali, za da idem, 2 puta su me zvali. Neću da pričam više šta je bilo, jer ispali su sa mnom, baš sam imao i korektna ponuda i sve, ali nisam prihvatio da uđem tamo. A šta bi ti smetalo? Zatvoren prostor, odvajanje od porodice? Ništa, ja sam prošao i taj zatvoren prostor i sve sam prošao u životu. Nemam ja problem s time, nego moram da ti kažem, smetalo mi prvo nehigijena na puno ljudi tamo. Naravno, da. Jer mora da deliš isti toalet, isto WC sa neki ljudi tamo, razumeš? Tako je. Ja kad sam potpisivala ugovor i kad sam uopšte razgovarala o svom učešću, ja nikada ne bih pristala da budem tamo u sobi sa 50 ljudi. Nikada. Da nisam imala apartman i da nismo bilo odvojene prvo iz zdravstvenih razloga. Jer ja sam žena operisana i bolesna i ja moram da vodim računa o svom zdravlju. I mene ne sme da hvataju često te virusne infekcije, a u kolektivu gde je puno ljudi u istom prostoru, znaš i sam kako se dešavaju, ne samo virusne, nego i bakterijske infekcije. A ti da narediš svima njima da vode računa i o ličnoj higijeni. I o higijeni. Ima ljudi koji se tamo uopšte ne kupaju. Znaš ti to? Ne kupaju se po mesec dana. I on ti tu spava u sobi. Znači, nema tih para. Hvala ti pa svima. Nema tih para zbog kojih bi ja tamo bila zajedno sa njima. Eto, kažem ti da nisam bila odvojena i da nisam bila u tom apartmanu, uopšte ne bi bila ja u tom prostoru. Tako. Samo iz tog razloga, to je broj 1, pod broj 2, nije mi bilo nešto došao do mene da moram da to uradim tako, jer imam svoj privatni biznis, funkcioniram i sve mi je okej. Da. Međutim, kao za show ja bi ušao, međutim, neki ljudi tamo su stvarno mnogo niži level. Ja ne dižem se sam sebe, nego kažem za neki ljudi tamo što su bili, koji uopšte ne zaslužuju da delimo ista prostorija ili da dišimo isti vazduh tamo. To je to. Neću da si ja spustim svoj integritet zbog nekih ljudi tamo, a najmanje zbog novaca. To sam htio da kažem. Da, ali ono što meni najviše smeta jeste i ono zašto se ljudi bune, jer je stvarno mnogo tolerisano nasilje. Tolerisano je. Jeste. Ranijih sezona, na primjer jedinica, dvojka, bilo je mnogo više kazni i mnogo više se vodilo računa o tome. Ovo sad raspuštena banda, pogotovo sad ova zadnja sezona zadruge. Tako, posebno najviše što je bilo, ono da kažem, što nije nikako smeo produkcija da dozvoli, spored mene, ono pljuvanje po žena, psovanje, posipuvanje sa voda, da vučiš, da tegniš, da maltretiraš, posebno od strana na muškarci, koji za mene nikad, oni muškarci za mene su muškarci koji mogu da napadne samo ženu. Nikad on ne bi mogao da izađe pred tobom i da kao muž sa muž da se obračuna. Ti koji se prave da su veliki frajeri, neke face, neki to su uličari koji se jednostavno nemaju ponašanje, ne znaju, i kad odu tamo u tom zatvorenom prostoru, šta zna uličar? Zna da uličari, gde je on naučio kako treba da se ponaša. A misli da ako je nasilan nad nekom ženom, bilo kojom, da je on mangup, da je on, razumeš, da je on poželjan u tom ženskom svetu. A ove, pa da ti ne pričam za one guske koje su tamo bile, svakakve, koje preko svega i svačega prelaze samo da bi bile tu, da bi imale neku priču, da bi kao da napolju, kao da su nepismene, kao da nisu išli u školu, kao da nikada ne mogu da nađu neki posao čime bi mogli da se zabave.